U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Ja više ne odabiram da verujem u ona stara ograničenja i nedostatke u koje sam do sada verovala. Ja sada odabiram da počnem da vidim sebe onako kako me univerzum vidi. Savršenu, potpunu i kompletnu. Istina mog bića je da sam ja stvorena savršena, potpuna i kompletna. Ja sam sada savršena, potpuna i kompletna. Ja ću uvek biti savršena, potpuna i kompletna. Ja sada odabiram da živim svoj život na osnovu ovakvog načina shvatanja. Ja sam na pravom mestu, u pravo vreme i radim pravu stvar. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Ja više ne odabiram da verujem u ona stara ograničenja i nedostatke u koje sam do sada verovala. Ja sada odabiram da počnem da vidim sebe onako kako me univerzum vidi. Savršenu, potpunu i kompletnu. Istina mog bića je da sam ja stvorena savršena, potpuna i kompletna. Ja sam sada savršena, potpuna i kompletna. Ja ću uvek biti savršena, potpuna i kompletna. Ja sada odabiram da živim svoj život na osnovu ovakvog načina shvatanja. Ja sam na pravom mestu, u pravo vreme i radim pravu stvar. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Ja više ne odabiram da verujem u ona stara ograničenja i nedostatke u koje sam do sada verovala. Ja sada odabiram da počnem da vidim sebe onako kako me univerzum vidi. Savršenu, potpunu i kompletnu. Istina mog bića je da sam ja stvorena savršena, potpuna i kompletna. Ja sam sada savršena, potpuna i kompletna. Ja ću uvek biti savršena, potpuna i kompletna. Ja sada odabiram da živim svoj život na osnovu ovakvog načina shvatanja. Ja sam na pravom mestu, u pravo vreme i radim pravu stvar. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Ja više ne odabiram da verujem u ona stara ograničenja i nedostatke u koje sam do sada verovala. Ja sada odabiram da počnem da vidim sebe onako kako me univerzum vidi. Savršenu, potpunu i kompletnu. Istina mog bića je da sam ja stvorena savršena, potpuna i kompletna. Ja sam sada savršena, potpuna i kompletna. Ja ću uvek biti savršena, potpuna i kompletna. Ja sada odabiram da živim svoj život na osnovu ovakvog načina shvatanja. Ja sam na pravom mestu, u pravo vreme i radim pravu stvar. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Ja više ne odabiram da verujem u ona stara ograničenja i nedostatke u koje sam do sada verovala.
Ja sada odabiram da počnem da vidim sebe onako kako me univerzum vidi. Savršenu, potpunu i kompletnu. Istina mog bića je da sam ja stvorena savršena, potpuna i kompletna. Ja sam sada savršena, potpuna i kompletna. Ja ću uvek biti savršena, potpuna i kompletna. Ja sada odabiram da živim svoj život na osnovu ovakvog načina shvatanja. Ja sam na pravom mestu, u pravo vreme i radim pravu stvar. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Ja više ne odabiram da verujem u ona stara ograničenja i nedostatke u koje sam do sada verovala. Ja sada odabiram da počnem da vidim sebe onako kako me univerzum vidi. Savršenu, potpunu i kompletnu. Istina mog bića je da sam ja stvorena savršena, potpuna i kompletna. Ja sam sada savršena, potpuna i kompletna. Ja ću uvek biti savršena, potpuna i kompletna. Ja sada odabiram da živim svoj život na osnovu ovakvog načina shvatanja. Ja sam na pravom mestu, u pravo vreme i radim pravu stvar. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Ja više ne odabiram da verujem u ona stara ograničenja i nedostatke u koje sam do sada verovala. Ja sada odabiram da počnem da vidim sebe onako kako me univerzum vidi. Savršenu, potpunu i kompletnu. Istina mog bića je da sam ja stvorena savršena, potpuna i kompletna. Ja sam sada savršena, potpuna i kompletna. Ja ću uvek biti savršena, potpuna i kompletna. Ja sada odabiram da živim svoj život na osnovu ovakvog načina shvatanja. Ja sam na pravom mestu, u pravo vreme i radim pravu stvar. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Ja više ne odabiram da verujem u ona stara ograničenja i nedostatke u koje sam do sada verovala. Ja sada odabiram da počnem da vidim sebe onako kako me univerzum vidi. Savršenu, potpunu i kompletnu. Istina mog bića je da sam ja stvorena savršena, potpuna i kompletna. Ja sam sada savršena, potpuna i kompletna. Ja ću uvek biti savršena, potpuna i kompletna. Ja sada odabiram da živim svoj život na osnovu ovakvog načina shvatanja. Ja sam na pravom mestu, u pravo vreme i radim pravu stvar. Sve je dobro u mom svetu. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, potpuno i kompletno. Ja više ne odabiram da verujem u ona stara ograničenja i nedostatke u koje sam do sada verovala. Ja sada odabiram da počnem da vidim sebe onako kako me univerzum vidi. Savršenu, potpunu i kompletnu. Istina mog bića je da sam ja stvorena savršena, potpuna i kompletna.
Ja sam sada savršena, potpuna i kompletna. Ja ću uvek biti savršena, potpuna i kompletna. Ja sada odabiram da živim svoj život na osnovu ovakvog načina shvatanja. Ja sam na pravom mestu, u pravo vreme i radim pravu stvar. Sve je dobro u mom svetu.